dobar rukopis manifestacije je prepoznatljiv, ali bez sredstava je mnogo teško bilo što organizovati. Pa i kućni budžet, a kamoli ne ovakvu manifestaciju koja je zahtevna, ima svoje poteškoće prilikom organizacije, ima mnogo izazova, tako da smo jedva uspeli da skrpimo budžet, zahvaljujući gradu Nišu. Znači, otišao sam za pomoć kod gradonačelnice grada Niša, Dragane Sotirovske, i ona je izašla u susret. Rekao sam je da bez pomoći grada neću moći da obavim organizaciju manifestacije. Tako da, zahvaljujući baš gradu Nišu, turističkoj gradci grada Niša, mi smo uspeli da sakrpimo, da skupimo sve one elemente koji su potrebne da se organizuje jedna ozbiljna manifestacija u punom formatu, ali skromno. Ja sam zadovoljan u stvari s ovom posjetom i mnogo mi je drago da su Nišlije, da nisu zaboravile burek, da pauza od jedne godine nije na štetu njihovom pamćenju i da niški burek živi, da niški burek živi kao brend, i u daljem radu mom potrudit ću se da to bude i brendirano. Nišlije vole burek i znamo da Nišlije uživaju da doručkuju burek, ali koriste i konzumiraju burek tokom celog dana. Svaki naš gost kada dođe u grad prvo se upozna sa tradicijom niškog bureka. Ono što mene posebno raduje, a to je da imamo ozbiljne organizatore koji se trude da iz godine u godinu okupe Nišlije, ali sve naše turiste i goste upravo i dovedu ih u naš grad i pokažu im zašto mi imamo specijaliteti, po čemu smo poznati i autentični upravo u ovom regionu. Kažu da je prvi burek napravljen 1498. godine. Mi tradiciju pravljenja bureka negujemo do današnjih dana. Ono što sam i ja naučila od organizatora i naših pekara, to je da sad imamo burek sa nekim drugačijim ukusima, čak i sladak burek, jer uvek smo imali priliku da ugostimo i naše goste iz Bugarske, iz Grčke. Nažalost, ove godine nismo uspeli zbog pandemije i naravno okolnosti, ali se nadam da ćemo u sledećoj godini imati mnogo učesnika i zaista napraviti međunarodnu manifestaciju. Znamo da jesu Dani bureka turistička atrakcija, ali voljeli bismo da udružimo različite narodnosti i kulture upravo u našem gradu i da nastavimo sa ovom tradicijom i ostavimo ih našoj deci i da i za 100 godina se govori o niškom bureku. Meni je izuzetno drago da pored Unije pekara postoje brojna udruženja koja se bave negovanjem tradicije, jer ako budemo dobri čuvari tradicije i negujemo kulturu sećanja, možemo se i nadati nekoj boljoj budućnosti. Opet kažem, na mladima svet ostaje, moraju graditi, ali nikako da zaborave sve ono što su nam naravno preci ostavili. I ako negujemo tradiciju, osavremenjujemo, nadam se da će Niš zaista postati jedan autentičan grad, a opet savremen trgovinski industrijski centar jugoistočne Srbije, ali i Evrope.